Pa šta ti je? Šta si zabrinuta? Završila sam fakultet i otišla na biro sa diplomom i zamisli šta su mi rekli. Da pored mene ima još 500 ljudi koji čekaju šansu da posao isto kao ja. Pa ne znam da li će nam mladima ikada dati šansu. Stvarno ne znam više šta da radim. Stanite, nećemo se žaliti. Mislim da imam rješenje. Znam nekoga ko sve zna. Sjedite, dušice. Pređite rukom. Nema šminke, nema para, nema kola, nema stana. Ničega nema. Ali kugla će vam sve reći.